Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Need for Speed No Limits. Kao što sam vam obećavala, makar nisam vam obećavala. To sam malo igral, bilo mi je dosadno, a i tu sam došla da vam malo bude smiješno, jer ne mogu proći jedan dijelo. Kaj me jako živcira, jako me živcira. I da, to je ta igrica. Ček, da. Znači, ne mogu to proći i mučim se da to prođem. Jednostavno mi je teško, ne znam kak, a to je doslovno svima lako. Svima i ne kužim kako doge, da. I za par sati, možda 3-4 sata ćemo i Pokemon Go snimati. I njega sam malo igral, nemojte se ljuti, tražit ćemo Pokemone posvud, super. I to jedva čekam, da bomo tražili Pokemone. Wow. Kako da se je očitalo? Napokon se očitalo. Znači morate si skinuti ovu igricu, dobra igrica. Ne znam kako sam sad ovo dobila uopće. To me muči ko ne znam koga. Evo ga. On je stalno zadnji i onda bude prvi, on je drugi. Ja sam uvijek zadnji. Zadnja prestiž. Da sam bar je prvi tam. I onda sve posigra. Ja sam mladi. To je naravno. I on je Da, njemu je malo čudna slika. Inače ja sam čudno ime. Ne kužim kako da ga promijenimo. Wow, kako da se ovo čitalo. Inače na komentarima je bilo ova igrica. Car series. Evo, snimat ćemo nekih još do 8 minuta, ljudi.
Na četvrtom eventu. Sad idemo na četvrtom. Svima visi auto. To je super. Jedno se barem u sramotu. A zadnji ne smijem biti. To zadnji nema šanse da budem. Jer ono, nema šanse da budem zadnji, ja neću biti zadnji. Da. Sad snimam u svojoj sobi, sam doma. Na kompu sam. Da, kompu sam, da. I to ne znam. Da sam jedno pametno može mi se da. I možete, ako hoćete mi neka pitanja postaviti tu u komentare, pa onda da odgovorim kao Q&A. Da odgovorim. Mislim, sigurno da bude puno pitanja pa bi možda na vas svima odgovoril. 1 protiv 1. Ok. Ja moram ovo pobijediti. Puška je cura. A cura ne zna vas. Kako to kaže? Možda nekad ne vodi pred muški. Ajde brže. Inače, da možete vi neki kanal napraviti